ekonomija je oblast koja je važna bez obzira kojim ćete se poslom sutra baviti. Dakle, ekonomisti su stručnjaci koji će pomoći bilo kom preduzeću, bilo kojoj ustanovi, da pravilno ustroji svoje poslovanje u cilju postizanja odgovarajućih rezultata. To su ujedno i poslovi koji su dobro plaćeni, o tome ne treba posebno da pričamo. Ekonomski fakultet je širio program studija tako što je nudio i nove profile na osnovu diplome koja se dobija sa našeg fakulteta. Tako da mi možemo sa zadovoljstvom da konstatujemo da sada imamo i poslovne informatičare, to je takođe oblast koja je posebno interesantna danas. Imamo takođe programe koji su međunarodno prepoznati. Fakultet smo koji ima IFMD akreditaciju, jedini u našem regionu, što znači da poslodavci sasvim dobro prepoznaju kvalitet onoga što se radi na fakultetu. Ja bih poručila budućim studentima da dođu, da uzmu znanje, da to znanje mogu kasnije vrlo dobro, sada je termin možda ne tako dobar, ali razumeće ga, da unovče, što znači da će sutra imati i mogućnost da sasvim fino žive ovde u Srbiji i doprinesu razvoju naše ekonomije. Osim klasičnih predavanja i vežbi, fakultet se jako potrudio da u saradnji sa poslodavcima obezbedi set onih znanja koji su u domenu veština konkretnih. Na ekonomskom fakultetu studenti mogu da završe i pojedine kurseve koji vode ka sertifikaciji profesionalnoj, a to im doprinosi naravno i kvalitetu onoga što će ponuditi krajnjim poslodavcima.